smatra li Veljka Ražnatovića časnim borcem? Ako da, po čemu? Ako ne, zašto ga je zvao u podcast? Ne znam, evo, jesi ga zvao u podcast? Bio mi je u podcastu, želao sam da ga predstavim, jer sam vidio koliko dečko njegovog profila koji ima, koji dolazi iz porodice koje dolazi, njemu uopšte ne treba to da bude bokser, niti da se bavi nekim sportom. Svi to znaju, istina, definitivno. Svi znaju šta znači baviti se sportom profesionalno. I sad, bez obzira nameštali ti mečevi ili ti ne nameštali mečevi, ti moraš da budeš u trenažnom procesu gde moraš stotine runde sparinga da odradiš, dobiješ batina, da proliješ stotine litara znova i to niko ne može da ti uzme. I sada, da li mislim da su njegovi mečevi regularni, nisam gledao ni jedan i ne mogu da kažem šta mislim, jer ne želim da ulazim u to. A da mislim da se dečko trudi i da ima dobru tehniku i da je dobar na treningu, to sam video da jeste. I to kod mene. Pošteno. Pitanje svih pitanja. Croata ili Vaso? FNC. Znaš da je to main event, da je to revanš. Vaso se u prvom meću ozlijedio, jebi ga. Croata u međuvremenu postao prvak. Vidite, to nije pitanje. Ja sam iz Srbije. Vaso all the way. Vaso all the way. Pazi, Vaso je brendirao sport na Balkanu. Jeste. Ja obožavam njegovu harizmu i to što je on uradio od toga, svega od svog imena i od svega što... Vidi, ja lično na taj način nikad to ne bi radio tako, ali očigledno sam ja glup za marketing. On je pametan i on je napravio od toga stvarno brend koji će unuci naši znati. A stari moj, možeš ti raditi na taj način, mnogi pokušavaju, onda ispadnu smiješni. Znači, ipak moraš imati ne samo volju tako se prezentirati, moraš imati talent. On ima nevjerovatnu harizmu i ima i talent i radi. I kliker, stari, njemu u glavi, ja s njim pričam, ja vidim kako njemu mozak razmišlja sekunde u sekundu šta će reći. Znači, mi uđemo, sad u Puli je bio, tam se borio... Ko se borio? Jankela se borio, pa je bio u kutu. I sad nekakav stant je na kraju, oni Croata ulaze, ja sam trebam pitati jednog, nešto drugog. I sad pazi, on je izvan forme potpuno bio. Ljeto je debel je jebota. Ono, baš je debel je bio. Ono, ne malo, nego baš ono bio debel, imao je stomačinu. I sad neće on to sebi napravi u sekundi prednost svoju. Znači, svi ono fino uređeni, a on skino majicu, ušao gol. Kavez, mislim, to je bilo 11 na večer, ili 10. I ono i kaže, evo, ja sam najslabije građen borac od svih. Jedini loši od mene je Forgač, a Forgi iz... Znači, ovi, kupio je sve u sekundi. Šta ćeš, Burac, nakon toga? Nek mu reći, je, Burac, ti si genije. Znači, koliko njemu ono mozak brzo mu raste, radi mozak, on je baš prešao igrice. Pa vidi, na koji god fight da staviš, hala je raspadata. Šta ti više od toga treba? Da, ništa drugo, da.